Ćao ljudi, danas igramo Counter-Strike 1.6. Znači ovo je deathmatch. I sad krećemo, znači imamo Diego i M4A1, odnosno Emeru. Evo ga, jednog sam skinuli head. A ne mogu, dvojice su na mene. Ja jedem pa mi nije baš glas. Onako. I sad ćemo imati onako da... Sam vidim koji sam na ranku. Ne mogu da vidim. Nema od ranka. Ovo me skina. Znači, ovo je jedna od najpopularnijih igrica na svijetu. Evo, opa, dvojice smo ih ubili. Kako mi nerviraju jaje. Aaaa! Dobro, nije mi ništa skinuo. Ovima... Aj, nisam. Evo ga, jednom smo skinuli. Aaaa! Koji nam skoro 8-7, a joj. 8-8. Ostalo nam je 12 health, naravno teško da ćemo ubiti nekog. A daj! Malo mi baguje, ali nema veze. A daj! Evo sad nam se meni server, server is full. I ovdje nas je sad malo. Ne znam zašto je ova mapa. Jako nas je malo. Opa, ja protiv njih dvojice. Neka. Izvinim se zbog ovog baga. A izaći ćemo do ovdje. Niš, ja ću stopiram. Znači, evo nas na ovom serveru, ovdje ne baguje. Ovdje sve lepo ide. Evo ga, ubili smo jednog, drugog, da li možemo? Ne. Dobro, mi smo ga ubili. Evo ga još jedan. Ajoj. Dobro, skinuli smo ga. Jao, za malo da gubimo, 19 kelta. Evo ga, ubili smo ga. Sad im naskino. 8-5 nam je skor, nije loše. Ja sam puncao mog. Ja ću ga dobiti... Ne.
Daj. Šta im radi ovaj jedan tim? Evo ga, skinuli smo ga. Još jedan head. Ne. Ama da. Nemoj tu da me spomnuješ. Skoro nam je 13-13, ajoj. Da vidimo dalje. Tako kad igram kantere ja stalno čutim, ne volim da pričam. Tako da ako budem čutao negdje minut 2, nemojte mi zameriti. A daj! Ali se dijelo ovdje headovi. Visara. Ja, šta im radim? Ja, pa pobedili smo ih. Sada vidimo da li ćemo ga mi ubiti. Nećemo. Tako je. Tako je, ubili smo još jednog dok. 29-19, mnogo smo se poboljšali. Oni su na onaj put kada... Sad ćemo mi ovog. I ovog. I ovog. I... ja, za malo i onog drugog. Znači 34-20 nam je skor, to je super. Nećeš ti mene kroz zid. Ne. 37-21, dobre. Tako. Ajde, još jedan kill i tu ćemo da evo ga. Ajde dok ne umremo. Dobro nam ide sad sa diglom. 8 healtha nam je ostalo. Evo ga. I nadam se da vam se svidio ovaj gameplay. Like, share, subscribe i doviđenja.